Ja znam pre Tihana. Mislim da je od prošlog veka. Milijarde godine. Pa nešto komentarišu. Nešto komentarišu. Pusti ti njih, nismo se vidjeli 100 godina. Trifonoviću. E, dobro večer, mislim, dobar dan. Hvala ti, hvala ti, dobro što si došao. Ja kažem, lepo je kad ti dođe sjajan gost, lepo je kad dođe u pravo vreme. Nekako mislim da ovo što si sad došao, kao kecne, danas nam je lego, i zbog prestaje simptomi. Zbog kiše. I zbog kiše. I ne, kad pada kiša, mnogo više ljudi pored televizora i onda slušaju šta ćeš da kažeš. Dobro, nemam ništa pametno da kažem. A iz ideje da si kao Užičanin igrao Josipa Broza Tita. Pravo sa ovog Trga Partizana, pa u lik Josipa Broza Tita u Bilo jednom na Brijuni. Preko biste iz muzeja, pa direktno na scenu. Pa dobro, ne znam šta ti odgovorim. Odgovorim je ovo. Taj Tito onoliko aktuelan i onda kad ste vi počeli da radite tu predstavu i vidim da je onako stvarno, ja sam bio na premijeri, gledao je, i ono što ste domaštali je toliko dobro i ono kako ste ispričali, one fakte koji su bili, je toliko bilo dobro prihvaćeno na premijeri, a vidim i u celom regionu. Pa dobro, mi smo sad za skoro godinu dana odigrali 45 predstava, tačno. Pre tri dana smo igrali 45-u, igrat ćemo 50-u, to nam je neki plan da do kraja maja zatvorimo sezonu s tih 50, da proslavimo to i da onda pustimo, pošto je naredna predstava u avgustu na Brijunima, bukvalno, tako da ćemo nekako do tog avgusta da se ostavimo. I mi smo sad igrali to, mislim, i po festivalima u regionu i svuda u regionu, u Sarajevu, Rijeci, Zagrebu i... Ne znam više gde, ja više ne znam šta, imam toliko poziva i toliko predstava, više ne znamo ni gde smo ni šta smo. Tako da to nekako svud prolazi isto tako. Postoji dosta ljudi koji uopšte ne znaju ništa, kao što neki klinci koji imaju sad 20 godina ili 25 godina, koji pojma nemaju o čemu se tu radi, ali im postane zanimljivo da gledaju, znaju kao nešto sa, aha, Tito Jovanka, za ovo dvoje već mislim da im nije. A zašto se kače? Šta njih peca? Šta njih drži? Pa ja mislim da ih peca taj način na koji mi to govorimo, taj humor na koji govorimo, ta neka naša zabrinutost koja je lična i personalna, o tome smo pričali ovde, naš četvoro kao glumci koji govorimo to i da li je to o nama ili nije o nama i tako dalje i tako dalje. Tako da... Znam klince koje, bila mi je skoro mala Klara Hrvanović koja je gledala predstavu koju je sad, ja sam rekao nešto, pročitaj čisto da znaš, ali je poslije toga kao otišla kući pa malo to, tako da je nešto nateralo da pogleda. Tako da nije, ja mislim da ima za svakog po nešto, pogotovo za ove starije ljudi, mi smo sad nešto igrali skoro u Novom Sadu, bile su neke žene, gospođe koje su se silno isplakale, kao da su potpuno bile na roller coasteru, šta su sve doživele u smislu. Ali se sigurno i silno ismejale. Jesu, ne, jesu, ali to je nešto što te vodi kroz, gde se smeješ, pa na kraju opet se zapitaš šta se tu sve dešava. Kažemo našim gledocima, pošto sigurno ima i mlađih. Predstava govori o onom trenutku kada Richard Barton i Elizabeth Taylor dolaze u Srbiju, u Jugoslaviju, da snimaju taj veliki film. I u kontekstu njihovog susreta sa Jovankom Broz i Josipom Brozom Titom. Što se mene tiče, meni jedan od duhovitih delova je Titov razgovor sa Richardom Bartonom i njegovom idejom kako da glumi sa... Kako treba da se glumi. I Jovanka Broz i Elizabeth Taylor u ideji dve velike žene. Da, feminizma. Iza ili ispred dva velika muškarca. Jeste, pa ne, tu ima puno ideja. Mi smo, ja sad 600 puta pričam o tome, ili ajde, ponovit ćeš jedno. Mi smo krenuli od te jedne slike. Kod nas tek drugi, izvoli. E, kod vas drugi, ali i poslednji put. Ko se seća što je bilo prigodno? Pa ne, mi smo krenuli bukvalno te jedne slike. Kokan je donio tu jednu sliku na kojoj je bilo njih četvoro i rekao, ovo je naša predstava. I sad mi smo tu sedeli i sedeli i sedeli i pričali šta to sve može da bude, šta tu sve ima, koje su to dva sveta koje mogu da se sukobe i pronašli smo sve i svašta. Namaštali sve i svašta, izmislili sve i svašta, a opet se trudili da budemo realni. Ta scena u kojoj Tito uči Richarda Bartona da glumi, ona može se gleda kroz raznorazne vizure raznoraznih moćnika koji tako barataju i našim i tuđim sudbinama. Taj sukob feminizma Elizabeth Taylor i Jovanke Broz, jedne stamene žene koja je u 21. godini već imala dve medalje za hrabrost, koja je jurišala sa 20. godina napred i tako dalje. A sve prepustila svom
A eto, drži se po strani i njena je uloga, kolika je uloga i tako dalje i tako dalje. To su sve neke stvari koje su nama bile zanimljive i kopajući po tim biografijama smo uzimali segment, jer kad pročitaš sve te biografije ne možda se uhvatiš za jednu stvar. Tu postoji milion stvari i kod Tita i kod Jovanke i kod Elizabeth i Richarda Bartona. Taj njihov odnos je potpuno fenomenalni, jer su se dva put venčavali, dva put razvodili i ta ljubav je trajala. Ljubav je trajala do smrti, iako nisu bili zajedno, ali su bili nekako zavisni jedno drugog. Tako je. Ovaj odnos Tita i Jovanke je isto bio zanimljiv. Tu sad kad prokopaš, ta Jovanka je bila u Italiji da se sprema za prvu damu, pa je nosila pištolj u svojoj torbici stalno, jer je ona bila trenirana kao posljednja linija odbrane za Josipa Broza Tita. I to šta je ona sve pretrpela, preživela i pre i posle. Mi o tome delimično i u predstavi govorimo, jer mislim da je suština da ta istorija kad se desi, sad to gledamo, te interpretacije istorije, nikad ne zna šta se u stvari desilo. I ta istorija je nekako uvek slobodna za interpretaciju i svako može da kaže šta god hoće. Tako da mi u predstavi koristimo neka buduća vremena. To će mi se desiti za 3 ili 4 godine, ili aj sad se vratimo na ovo i tako dalje i tako dalje. Tako da, mislim, igrali smo se stvarno sa milion stvari i ja mislim da neko pozdrište najbolje kad se igramo. Ja moram da kažem da stvarno zahvaljujem se što ste izabrali ovu temu. Ja mislim da ništa značajnije nije bilo nego nekima nama, ne sad ima nekih istorijskih bitnih i tako dalje, ali nekako da se prikaže to kako umetnik vidi tu sliku. Jer je na prvu je duhovito i zanimljivo susret Richarda Bartona i Josipa Broza Tita. Ko je veći, ko je značajniji, ko je sad tu, kako se to vidi, ko je veći muškarac, ko je dominantniji, da? A tek Jovanka i Elizabeth, to je sad već ono, već jedna druga priča i opet druga i svo četvoro zajedno, to stvarno. Pa ne, mi smo, znaš šta, neki ljudi dolaze misleći da je to samo komedija i onda tako dođu i onda se malo prilično zapita. To je dobro. Pa mislim, dobro je, raskrve se, ali nije to samo komedija. Nije, nije, nego je dobro za... Suštinski nama, i mi to ne gledamo kao komediju. Mi to igramo sad prilično ozbiljno, pogotovo te scene koje se nas tiču. Skoro smo nešto igrali u ne znam gde smo više igrali, u Beču, nije bitno. Imamo te posljednje monologe, zatvaramo predstavu i onda smo se pogledali na kraju i smo svi plačemo, smo četvoro. Posle godinu dana nečega što se s nama sve izdešavalo i nekako smo, ne znam, nekako smo se povezali na nekom drugom nivou. Tako da, ne mislim da je ovo samo komedija, mislim će ljudi saznati... Kada sam rekao zanimljivo, mislio sam na svim nivoima. Ne, znam, nego samo kažem da u percepciji ljudi koji dolaze na tu predstavu, jer im je zabavno da vide to četvoro na jednom mjestu i pretpostavljaju da je to nešto jako smešno. Pa jako zanimljivo, sigurno. Pa zanimljivo, da, ali ja samo nekako se branim, iako se ljudi smeju i naravno i treba se smeju i smešno je, duhovito je, pre bih rekao, milion stvari, ali neka dubina je malo, čini mi se, malo veća. Bitnija. E, iz te dubine hoću te pitam. Rekao si, igrali smo u Sarajevu, Zagrebu, Beogradu, Novom Sadu. Kako i na kojim mestima je ideja, pre svega Josipa Broza Tita, bila prihvaćena u tim velikim gradovima naše bivše države? Je li postala razlika? Svud isto, veruj mi, svud isto. Potpuno identično. Sad tu ima neke nijanse na nivou reakcije u toku same predstave, ali u razgovoru posle s ljudima, ljudi potpuno isto to gledaju. A kako gledaju? Šta većina? Šta bi bilo to isto? Pa znaš šta, ono što mi ovde nismo branili Tita uopšte, mi nismo sad kao na braniku komunizma, ne, mi smo govorili o tome, razmišljali o tome zašto je on baš doveo Richarda Bartona da igra njega te 71. godine, jer se u tom trenutku u Jugoslaviji dešavao MASPO, gde dešavali se liberali u Srbiji, bilo je puno problema. A Kim Kardashian? Pa, recimo, pandam. Tako smo pokušali, samo stavimo to u neki politički kontekst koji je naš, samo naš, izmišljen i takav je, ali je moguće. I moguće je da je on doveo najveću zvezdu i platio ga koliko god da ga je platio, da bi uradio nešto drugo ispod žita. I to je ono što smo mi zamislili da je moguće i napravili te neke monologe, ti se sećaš na onoj žurci gde je kao kraj snimanja filma, gde oni svi govore jedni o drugima šta stvarno misle. I to je, opet se vraćam na ovo pitanje, u stvari to je
ko smo mi, ko je tu veći glumac. Da, da. Ikada. Da li Tito, da li Richard, da li Elizabeth, da li Jovanka, da li svi mi, da li ko smo mi kao glumci, ko smo mi kad sad ja ovo pričam, da li ja glumim i koliko glumim i tako dalje. To su neke stvari koje, ono, šta pričam, a šta mislim. Pa i u toj sceni koju mi nazivamo inovativno pucanje, gde oni svi izgovaraju svima jedni drugima šta misle o njima. Mi to ne znam da su oni izgovorili, je to njihov tok misli ili šta god da je, jer to sad jednostavno izlazi i kipti iz njih i tu se razne stvari izgovore. Tako da se vratim na to šta ljudi misle o Titu. Pomešana su osjećanja, ali mi im ne dajemo neki totalni zaključak. Niti branimo, niti napadamo. Samo govorimo neki segment i mislim da je to možda i najpošteniji ugao to gledanja, da ostavimo ljudima da... Ima ljudi, recimo, kao što sam jednom je neko u Zagrebu prišao i rekao da mu nije baš pravo što smo malo toliko napadali Tita. Da. Eto, to je bilo, ima i toga. Znači, to je sa moje strane. Pa slušaj, nego hoćemo da te pitam. Milan Marić kao Richard Burton, ti kao Josip Broz Tito i dve fantastične. Trebao sam njih prvo. Tihana i Sanja Marković, Elizabeth Taylor i Jovanka Broz. Fantastična četvorka. Hoću samo da te pitam iz tvojeg ugla kao čoveka, ova sad ideja premeštanja Josipa Broza iz Kuće cveća. Čista budalaština. Mi živimo u budalaštini, tako da čovek koji to izgovori, da mislim, ja stvarno nemam reči, meni to sve... To nije više pitanje ni da li to Tito ili bilo ko drugi. To je deo naše istorije, kakva god ona bila. Mislim, šta god ko misli o tome. I taj muzej ili šta god daje, privlači neke ljude, jer je taj čovjek bio istorijska ličnost. I ja to i govorim u predstavi da je šta god ko mislio o njemu, ali uloga tog čoveka u istoriji 20. veka je velika. I ne može se osporiti. I ne može se osporiti nikako. Sad što on je malo izgubio razum, pa ne znam više ništa priča i da, mislim, to je stvarno, mislim, to je sramota za ovaj grad. Ja se iskreno nadam, mislim, neće se to desiti. Uopšte ne verujem da to može se desi. Sramota me da neko tako govori i priča o tome. Mene kao građanin ovog grada. Da. Simptomi. Pa kad smo kod simptoma, onda da dođemo na simptome. Mala scena, Atelje 212, i sad kad bi ja pokušao u jednoj rečenici da kažem ono šta mi se dopalo i šta mi je suštinski osvestilo kod mene, ne bih uspeo. A probaj, molim te, zanimljaj. Toliko stvari ste zagledali. Pa hoću da ti kažem, evo, prvo da je sjajna predstava, da sam tebe, evo sad po drugi, treći put ili četvrti video, ono, u vanserijskoj izvedbi toga što ti je zadato, ti i Jelena Stupljanin, od smeha do suza, i Ana Mandić sa Darom Đokić, na kraju koja se to zapakuje, onako, u jednom. Govorite o situaciji jednog čoveka i prolaska kroz neke tačke životne u ideji observacije. Ja sam razmišljao o sebi dok je ona pričala, koliko sam bio ispravan, koliko sam bio siguran u nekim trenucima kroz što sam istezao, kako je to moglo da se vidi sa druge strane i kakav je odnos uopšte ljudi prema drugima oko sebe, da li se stavljaju njihove cipele i kako nalaze težinu odluka drugih ljudi. Eto, sve sam to video i sve me se ticalo. Da, pa zato što on to nije samo pričao o Sanji koja ima 38 godina i leži na svom kauču, nego je pričao svima nama jer smo svi mi ležali na kauču u svom fetus položaju i vjerojatno razmišljali šta smo sve uradili ili nismo uradili i tako dalje. I ono što je nama svima, naš četvoro koji igramo u predstavi, Ivi koja je sve to donela i tako divno i napravila, ispakovala i tako dalje, nama se ta predstava desila na jednoj probi kad smo mi pričali o našim situacijama. I onda kad smo pričali o tim našim situacijama, smo shvatili, mada smo to negde sigurno i znali, da su sve te najteže situacije u našim životima uvek protkale nekom komedijom, nečim smešnim. Mislim, to naravno saznaš kad se odmakneš malo ili, mislim, nekad znaš i kad si u toj situaciji, nek ti bude smešno, da li je moguće da sad... Kad izvadiš ekser. Jeste, pa ono, kao da li je moguće da... I mislim, realno te duhovitosti ima. I to sad naša percepcija o tome kako smo se mi postavili u nekoj situaciji. Zato smo i namerno napravili onu scenu gde se dva put ponavlja ista scena, samo da vidimo šta ona misli, a šta se stvarno desilo. Kako ona vidi sebe, a kako se stvari desilo. Tako da, eto, smo se s tim igrali
da o takvim teškim stvarima mislim da možemo pričati na jedan duhovit način. Da. Jer smo svi to nekako prošli i onda sad kad prođeš, i mislim da je to lakše za ljudi koji gledaju da znaju da da je zdravo i normalno proći kroz takvo stanje i da ćemo to proći i da ćemo se nekad možda i smijeti. Da, samo da kažem da predstava počinje tako što glavna junakinja, osim što leži u položaju fetusa, hoće sebi da prereže vene iz ideje kako... Viš kako to izgleda sad nespojivo, kao predstava počinje tako, a ti kažeš da si se... jako smejao, ali to je istina. I hoću baš na tome da vam se zahvalim, zato što svi koji nešto hoće da nas nauče, da nam nešto saopšte ozbiljno, oni to rade smrtno ozbiljno, to znači da će postoje opšte mesto, svima je više ono puna glava toga. Ali kada sa druge strane pristupiš tim glumačkim alatima kojima ste ti i Jelena Stupljani sa Anom to uradili, onda ti sve... Ej, ovo mi je sveže, i sad bolje i primam zato što je drugačije. I sad mi se više sviđa. Pa da li ja mislim da ljudi, sad gledam po ovim predstavama koje smo igrali, ovih par epizoda, da izlaze ljudi malo vedri, ljudi koji znaju kakvi su ti problemi, ali izlaze vedri sa svojim problemima koji će nam opet svima nama doći u jednom trenutku, pa ćemo opet kljoknuti, pa ćemo se vraćati. Ali mislim, ta svest pročišćuje nekako, da je, jako to znaš, ali naravno kad te to sve napadne i kad ti dođeš u taj zid koji se sklopio oko tebe, misliš da nema izlaza, u stvari uvek, naravno, ima izlaza i taj kraj sa tetkom i sa Sanjom je meni uvek bio dirljiv i više naj nekako bezbolniji, najtipičniji, priča se o nekim glupostima, tebi se plače i nekako je sve predivno. Neću da kažem imam filma, pošto mi rekli iz režije da više ne spominjem. Kao da sam ja sa tvojim bratom, kao da promovišem film, on igra u tom filmu, a ja ga stalno spominjem ovde. Lek je u običnim stvarima. To je nekako tamo i u vašem filmu, u vašoj predstavi, filmu rečeno. A sa druge strane, ja sam dobio taj, mi stalno se preispitujemo kad smo u nekoj poziciji, a i drugi koji nas gledaju kao, vidi, on je to uradio. Ajde da vidimo kakav je on čovek i sad analizamo je li bio u svim situacijama dobar. Ako je u svim situacijama bio dobar, i to je ispravno što je uradio. A onda dobiješ kroz predstavu olakšanje, niko nije dobar celog života u svim situacijama, ali to ne znači da u ovoj odluci je pogrešan. I to sam dobio kao naravno učenje. Mislim da ljudi generalno vrlo lako donose zaključke u nekom drugom, ne znajući šta se dešava. Mislim da smo to nekako... I uvijek se to zabora i to nekako traje. Ne znam da li je to u ljudskoj prirodi, da ti stalno donosiš neke zaključke na osnovu jedne ili dve stvari koje si video ili saznao tom čoveku i doneseš neki finalni zaključak, staviš mu pečat i kažeš on je to i to, a ispod toga ima 300 miliona hiljada stvari koje su možda potpuno drugačije ili nisu. Ja onda sam, znajući to već godinama, mi je užasno teško da o nekom dam mišljenje kao čoveku. I ja ne znam kad sam posljednji put izgovorio o nekome da je taj takav i takav zato što sam video jednu ili dve stvari i doneo neki zaključak. Mislim, mene je sramota me od mene. Znam šta su ljudi mnogi... Ili osporio da je dobar ako znaš nešto ispred... Ma naravno, ali nekako uvek da se stavi taj... Ja stalno to zovem, da se stavi taj pečat i da evo sad ton je taj i taj i kao to je zakucano. Ništa toga nije zakucano. I mene je sramota. Ne znam dakle ljudi ima uopšte hrabrost i snaga da izgovore, da daju titulu nekom čoveku, znajući ga prilično površno, ali mi volimo da dajemo neki titul. Nećemo reći ništa novo ako kažemo da su oni najgluplji i najglasniji. Pa naravno, znam, ali opet je i to neka titula. Pa jeste, ali nešto mora i neka definicija i mora da postoje. Pa neka definicija... Slušaj mi kako ja pričam. Ne, ali evo reći ću da makar nije mudro da se to govori o ljudima koji nas... Oni koji najmanje možda znaju ili bi najmanje imali prava, prvi izlaću. Znači, čuti tamo. Nisam još mislila na tebe, mislim na potpuno drugo polje. Aj ti si. Što si ti prepoznao? Čekaj, sad kad je već začutao da te pitam. Ne, ne, samo ja, ne pre toga. Predstavi, hoću još jer je izuzetna. Ali ozbiljno, stvarno. Dosta sam ih pogledao na maloj sceni i nijedna mi nije bila kova. To moram da priznam. Ko je koga više inspirisao tu, pošto si ti i Stupljaninka, kao... Ne znam, kao da ste provocirali jedno drugog da budete tako nekako drugačiji. Pa, mislim, znaš šta je nama bio tu problem? Pored Ane Mandić, naravno, koja je treća za lastiš. Da, njoj. Ali čudo je taj, zato što takva forma ne postoji. U smislu, ne mogu sad kažem da to nikad nije bilo, naravno da je bilo, nego je nama bilo čudno, jer ja to nisam sad puno gledao, mi igramo misli. Mi igramo nešto što je...
što je već komentar na te misli glavne junakinje. Tako da je to užasno... Mi ne znamo kako se to igra. Mislim, kako kažem, ne možeš sad kao, daj, pogledaj to ili ne znam, pročitaj to, pa vidi da li je to tako. Tako da smo se mi igrali u nekom, što je meni uvek zanimljivo i zanimljivije mi u pozorištu, ko si sa Brionima se bavimo neče što ne znam, ne uviše se bavim. I kad uđeš u tu neke cipele koje se već prošlo, ti je dosadno već na probama, dosadno ti je na predstavi, sve ti je dosadno i kao nema... Tako da ne znam kako bi ti rekao, mislim smo to nekako sa Ivom Milošević pričali o tome i pokušavali da nađemo najbolju meru, da ne odemo u neko džeziranje po znacima navoda, nego da budemo dosledni u tim mislima koje su već same komentar i retrospekcija i da je dodatni komentari na te već komentari bi bili suvišni. I onda je sad to pitanje mere u stvari ono o čemu smo puno pričali, da ne odemo u neko džeziranje, opet ću ponoviti, ako ljudi razumeju što radimo, da to ne bude predstava za predstavu, nego da bude neki pandam i u stvari neka druga strana toj glavnoj junakinji. Da bude u službi narativa koji... Naravno. Što se mene tiče, mada nisam ja vrhunski kritičar, ima onih koji će doći da zapisuju i pogledaju, i sveže, i tačno, i lepo, i slikovito, i nekako... I kratko traje. I kratko. Pa je ozbiljno, zato što... Pa nema predstave bez 3 sata. Jeste, ovo je bukvalno 67 minuta traje predstave. I sve ovo što čemu pričamo stane u 60, znači moguće. Znači, ipak je moguće. Na koju muziku onda skačeš do plafona? Termiti. Do plafona. Da. Da. Izvolite. Pa, izvolite, jel? Ne, samo još jedno. Učuti. Hoćemo ovo da te pitam. Film koji... To je počelo da se snima ili nije ni počelo? Mislim na Aleksu... Da, nije počelo. Nije samo Aleksa, nego i Mahir Rakovac i Sarajeva, dvojici dečaka koji su... A to je posvećeno njima. Samo mi reci, je li to počelo da se radi? Ne, to će početi u novembru da se snima. E sad, da, ono što mene zanima, obično za većinu tema koje radimo u životu i mi ovde i u pozorištu koje se obrađaju, nekako tražiš neki odgovor i... Postoji nešto sa čim ljudi izađu sa te predstave, neko iskustvo, neko olakšanje, nešto. A ima tema poput ovih koje teško da mogu da se obrade na način da donesu olakšanje, jer se desilo što se desilo. Šta je vama, jasno mi je šta je motiv, ali šta je put? Pa, znaš šta, mi smo puno razgovarali, mi to već pričamo, pišemo, radimo iz 6-7 godina. Vladimir Arsenijević piše. Da, Vladimir Arsenijević i Miša Terzić. Ja sam ubeđen da kad se zlo jednom dozvoli i kad se na zlo jednom ne reaguje, da to zlo nema kraj. I možda je to radikalan način mišljenja i možda nije lepo zapričati, ali... Ja sam ubeđen u to. I mislim, taj lanac je nezaustavljiv dok se nekad ne preseče nekom sekirom ako neko dođe da to preseče. Tako da ne bih sad ti puno otkrivao, ali ja mislim da, eto, to je neka naša teza, da je to zlo, kad se toliko ne reaguje na zlo oko tebe, da ono postaje najjače. Dobro. I još je nešto bilo vezano za vršnjačko nasilje, ali meni su se definitivno kartice... Nemoj da mi se smeješ tu. Ne, sam te pustio. Zbrzo si mi sve kartice i sada... Opet ja gledam. Ti si, vidio sam. Ne, nasilje je bilo i u predstavi, zašto ona hoće da se ubije. To mi je... E, to je nasilje prema sebi. A sad mi reci, mi pričamo puno... Šta je? Šta hoćeš? Ovo, igram za tebe, gledam, skrećem pažnju dok ti ne smiješ. Ne. Ja kao Bane Trifunović u predstavu. Imao. Prešlo na tebe. Izvini. Ne, stalno pričamo. Ja uporno i namerno ponavljam to pitanje kad god nam dođu glumci, zato što bih voljela pod jedan da se osvesti domet i moć pozorišta i njegova uloga koja nije na sve načine ispoštovana u ovom društvu. Od budžeta kulture do gledališta. Jer stičem utisak u poslednjih 10 godina, koliko ja nisam bila tu, da je pozorište strašno promenilo i pozorište i film i serije, da su promenili pravac, da su uzeli teme običnog života, običnih ljudi, malih ljudi koji se bore sa sobom, sa svojim dilemama i da jako dobro rade na toj misiji popravljanja
onog svakog pojedinačnog čoveka, za razliku od ovih sistema koji bi popravljaju sistem i nikako im ne ide, pozorište ide i popravlja čoveka. Dobro, to je pozorište, to je misija pozorišta, koliko ja shvatam od nastanka, još od Stare Grčke. Jeste, ali smo negde... Pa nismo mi sad, ne bih rekao da smo mi sad nešto promenili pravac, mislim da je svet promenio pravac, mi kaskamo za tim svetom kao i uvek. Tako da sve te serije i pozorišta, već se nešto drugo dešava tamo, a mi i dalje kaskamo za tim što se tamo negde dešava. Ali doći će, verovatno će doći. A ne mislim da jeste vreme za baš ove priče o ljudima, o borbama unutar sebe, o... Pa znaš šta, ja mislim da to u suštini, kad pogledaš to, jeste suština svakog velikog komada, nekog čoveka koji se bori s nečim u sebi. I to je naravno zato i prepoznatljivo. Sad je naravno pitanje kako to neko postavlja na scenu i na koji način, šta njega zanima kao reditelja ili glumca, od kom segmentu te ličnosti priča i tako dalje i tako dalje. Ali mislim da se mi... realno moramo baviti sobom, to jest ne kao glumci, nego ljudima, da vidimo šta nas to muči svakodnevno, da bi taj čovjek koji dođe u pozorište mogao da se prepozna. A sad kad se baviš sobom, jedno lično filozofsko pitanje, koji su simptomi tvoji danas, posle nekoliko decenija postojanja, nekoliko decenija bavljanja glumom, nekoliko decenija angažovanosti društvene, koji su danas tvoji simptomi, tvoji lični? Uf, pa ima tu svačega, ima tu razočaranja, ima tu, kako ti kažem, neblage anksioznosti, ima onako puno stvari koje, spoznaja s kojima, koje da mi je neko rekao pre 20 godina da su moguće, rekao bi mu da nije normalan. Ali se, što se mene tiče, više puta sve menjalo. Da. I shvatanje moje sveta, angažmana, pozorišta, filma, mog bivstovanja u kulturi i umetnosti se menjalo, sad mi se čini da se menjalo jednomesečno, sad iz ove vizure, ali je činjenica da sam ja svoje stavove o tome vrlo često menja. I da ti u suštini negdje bazično ostaje to, i to je jedino, valjda, zato se sve to dešava da bi ogolio sve ovo ostalo, to je kakav je tvoj odnos prema svetu, prema ljudima i prema moralu. Šta je onda terapija? Trenut ću ti posle. Ne, molim te, jako. Pa ne... Kao što se menja taj moj odnos prema tome, menja se ta doza terapije. Ali mislim da je uvek terapija, izbanalizovaću, ali su ove jabuke iz ove predstave. To nešto... Svakodnevno obično. Da. Svakodnevno obično. E sad to naći šta je i šta ti je, ali mislim da taj, bukvalno to ono najprizemnije te, i uvek te nekako priroda vrati na ono suštinsko što je tu. Male stvari, da. Mislim, to milion puta je rečeno i ne možeš ti sad neko kaže, sad neko gleda, ima te neke probleme i sedi kod kući i reći, ajde, glumac ne priče gluposti. Razumem ga, ali nekako se uvek kad sve te ogoliš, kad sve te borbe, ludila, kad se vratiš kući ili sedneš s drugarima ili pustiš film ili skuvaš čaj ili napriš doručak ili šetaš ili nemam pojma, plivaš u moru. Očigledno, očigledno. Sve se svede na to. Ovde nije, kad ne možeš da ih pobediš, pridruži im se ovde, kad ne možeš da ih pobediš, distanciraj se. Očigledno da je ta. Neću im se nikad pridružiti. Ko će ovde ti pitam, za kraj, prigušivač, pored tebe, Elvira. Ova danska serija Elvira, to me interesuje. Nisam je video, ne znam da smo pričali o tome, a nekako svako ko mi kaže igram u nekoj stranoj seriji, meni je to već jedno dostignuće koje priželjkuje se, valjda, zbog Šuški i zbog komplimenta. Nije to pitanje Šuški, ja sam celu koronu proveo i pre toga gledajući danske serije i danske filme. I to je ono, mislim, oni su za mene genijalni. I stalno znam, bukvalno znam sve i sve sam to pogledao i sve sam o tome pričao. I onda kad je prošla korona, došao taj poziv. Mislim, još prolazila je korona. Slučajno? Pa... Ili si ti nešto čačko? Nisu ja ništa čačko, majke. Osim, vjerojatno, kosmosa. Super. Arhitekt. Da, nešto je sa inženjerom, što bi rekao moj kolega. I onda je došao taj poziv preko jedne koleginice koja je tamo. Ja sam poslao neke snimio, oni su rekli super, dolazi. Tako sam ja došao na set, to je Viaplay production, Sam production koji rade sve te velike serije danske.
kako sam ja došao tamo, snimio tu seriju, bio dva i nešto meseca u Kopenhagenu i došao na set i znao sve glumce. Oni su bili šokirani jer ja sam, mislim, ja sam bio toliko uzbuđen. Biografije. Pa da, kao zašto sam ja gledao sve i samo išao, kao i skoro, šta, dakle, ti to znaš, čoveče. Ja sam rekao, sve znam, tako sam bio, radio tamo i potpuno mi je to... Jel se to emitovalo? Jeste bilo na Viaplay, već je išlo. A mi hoćemo nekako to... Nemam ja pojma, ja nemam ništa s tim, ja sam išao u Kopenhagen i glumio. A, dobro. Prvo da ti kažem, meni to već je znak da treba da ti kažemo čestitam. I ovdje toliko smo se ponosimo i našim glumcima koji su dobili i u Kanu za glumačka dostignuća. Apsolutno, da. Tako da nekako sve tu i za kraj mi samo reci, ako kažeš mi kaskamo za svetom, ti otišu u Dansku, ovi dobili za glumačka dostignuća. Znači, ima se s čim. Što onda kaskamo za svetom, ko tu nije pravo vreme? Ama mi apsolutno imamo s čim, nema tu dileme. A što onda ne radimo u... Pa mislim da je to pitanje za producente, upravnike pozorišta, reditelje i pisce. Posljednja predstava Beogradskog dramskog pozorišta, premijera, govori iz ugla jedne scenaristkinje, to kad predaš scenariju, šta se sve desi tom scenariju, kako se brzo stigne, šta se treba da je, i tako. Znači, ima i tu do glumca puta koji dovodi do toga da... Pa ima, ali kako ti kažem, ovi gore navedeni, pogotovo producenti i upravnici pozorišta razmišljaju o tome kako će prodaju karte. A kad pogledaš šta je popularno u našoj zemlji pa i svuda, onda kad kreneš da podilaziš tom ukusu, onda ćemo kaskati. Da. Ja hoću ti kasnije da u pravo vreme je stigla predstava ovi Simptomi. Tako da, eto, kad se igra? Sad smo igrali, igramo 25. Da, 25. april, ali nema karata, džabe pričamo. Pristanak? Pristanak smo sinoć igrali, evo. I to... Nemam vreme sad za to. Nemam, da, ali to je isto predivno. Ja dva puta gledao i jedne nedelje publika ovako, kao da je gledala dramski tekst, sledeće večeri, kao da je gledala najveću komediju na svetu. Jeste, da, zanimljivo. Svaki put se desi jedna specijalna atmosfera, pristanka. Pa jeste i katarzičan s tom predstavom, zato što je govori o nekoj temi koja je isto malo, ne mogu kažem, grubo je reč zanimljiva, ali užasno potresna i uzbudljiva, to su silovanja. I o tome kako pravnici gledaju na silovanje i kako žrtve silovanja gledaju na silovanje i šta se, ti znaš šta se desi kad se desi silovanje među njima i tako dalje i tako dalje. Moje naravoučenije je bilo iz te predstave kada bi svako od nas savio sebe u tuđe cipele i iz tuđih cipela pogledao nešto što se desilo, onda bi možda donao i drugačiji zaključak. Neće, to ljudi ne vole da ulaze. Ne vole. Samo sebi i o svojim postupcima, teško da smo kadri da razmislimo na normalan način. Hvala ti puno. Hvala vam što si bio gost. Mi odmah idemo na Beogradsku nedelju mode. Jel? Tvoj brat je bio moj gost. Tvoj brat je bio. Čujemo neke. Da ti kažem, bio je neverovatan. Rekao si mi, znam. Ja ga zovem 10 minuta pred nedelje, kažem, gde si? Kaže, na Bubanj potoku, ali stiže. Nas nije zvao. Ni mene nije zvao, nisam šetao uopšte. Nema veze, ja sam debela. Majka mi rekla da ne sam, majka mi rekla da više ne sam da joj kažem onu reč da ne govori istinu. Ali ona ne govori istinu. L ne spominju. Ne, mislila sam da budem modelkinja. E, dobro. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.